Dragi vodolije, dobrodošli. Ovako, ono što prvo i očigledno vidim, to je da vam dolazi jedan jako prijatan mesec. Značajan veoma, ali i prijatan. Donosi sa sobom neko izlečenje, neke radosne vesti. Donosi neku veliku snagu, ličnu, koju imate i koju ćete upotrebiti da nešto prevaziđete, poboljšate, unapredite. Dakle, zahvaljujući vama samima, vašem nekom naporu, zahvaljujući vašoj ličnosti, sve ono što imate i posjedujete i sve ono što vi jeste, sada će bukvalno raditi u vašu korist. Nekima od vas, dragi vodolije, vidim da će se dogoditi nešto veoma bitno, onako u sudbinskom nekom smislu. Dakle, vi ćete uticati svojim znanjem, rečima, novcem, kako god, šta god, da se to odigra, dakle na koji način će se nešto odigrati, ali prosto u ovom mesecu stvarno možete, a nije ovo ni prekretnica, ali ovo je neki ili napredak, ili izlečenje, pomirenje neko bitno. Dakle, nešto što će uticati na vas, na vašu sudbinu, onako nešto onako bitno jako vama, se sada može dogoditi. Sad ne mogu tačno da kažem šta je, zato što možete bude bukvalno na bilo kom životnom polju, ali svakako će imati neki veoma lični onako osjećaj. Dakle, nešto vama važno, ako ste vi vodolija, ako je vaš partner vodolija, to može biti njemu. Jer generalno ovdje se ne pokazuju žene kao žene, ženska energija konkretno, ali mogućnost postoji da ako ste, jel te bi, ženska osoba, pa da vi nešto preko partnera doživite lepo sad u ovom periodu, da baš nešto krene napred, da se nešto raščisti, izgradi, unapredi, da se pokrenu neke stvari, da se ostvari neki uspeh i napredak na bilo kom životnom polju. Dakle, to može da dođe i preko partnera ili da se za partnera uradi nešto bitno. Da. Svakako imate neku, da, neki blagoslov vam bukvalno stoji. Dakle, ja više ne bih ni dužila ovo pretjerano, zato što zaista nije bitno na kom životnom polju. Dakle, ovo su generalno energije ovog mjeseca, utiče bukvalno na zodijački znak vodolija. Bilo da vam je to znak, podznak, sunce, dakle mjesec, ascendent, da imate više planeta, šta god bilo. Dakle, sad ja pokušavam, evo, ajde vidimo malo specifičnije koliko mogu u ovom otvaranju. Što se tiče ljubavi, ljubav vam je stabilna, ljubav vam je, možete ostaviti veliku ljubav prema mjestu u kome živite, prema vašem kući, prema vašem domu, prema osobama koje dolaze u vaš dom. Ljubav prema partneru sa partnerom, voljena osoba, dakle neki muškarac koji vam je veoma drag. Dakle, sad bez obzira da li ste vi muškarac ili žena, dakle to može biti vaš otac, brat, pogotovo ako je stariji od vas, pa čak i mlađi ako je u nekim ozbiljnim godinama, neka starija muška figura ili figura od autoriteta, dakle suprug, ako ste žena, gledate ovo. Dakle, neka ljubav je veoma velika ovdje prisutna i pokazuje se. Mogu u nekim slučajevima ovdje biti prisutne i osobe koje više nisu sa nama na ovom planu. Dakle, možete imati nekog deku koji je, ili neko sa muške linije ko više nije sa nama, ako na neki način osjetite njegovu ljubav sada i pomoć, da kažem, sa druge strane. Ono, prosto znate da je to tako. To se može dogoditi također nekim od vas. Pa da li se dešava ono konkretno, pa čak i ako imate neku asocijaciju, ono, pa shvatite da prosto nešto što vas je učio neki vaš predak, ovaj, sada eto, se pokazuje da je bio u pravu i da vam eto sad pomaže da prevaziđete neku situaciju koja je onako nezgodna i to može i na taj način da se dogodi. Ali ovo meni zaista deluje kao imate pomoć sa druge strane od, da kažem, nekog deke vašeg ili tako. Neko ko vas je baš mnogo volao, neko u čiju ljubav ste vi sigurni da ste imali. Imate je još uvijek. Tako, toliko za sada. Ja vam želim svako dobro i hvala vam što ste odgledali ovaj video.